Doktor Kazec, kada smo nedavno razgovarali, najavili ste da koliko ove nedelje možemo očekivati vrh epidemijskog talasa, pa evo opet da kažem onaj jednostavan, običan raport, šta govore podaci o broju obolelih od gripa i sličnim bolestima? Pa, na današnji dan, 31. januar, znači tačno pre mesec dana smo negde i registrovali prve slučajeve gripa u Republici Srbiji i u prvoj nedelji januara sa područja našeg okruga, kada smo 9. 10. i proglasili, odnosno prijavili epidemiju gripa na području našeg okruga. Umeđu vremenu smo uzorkovali briseve, laboratorijski potvrđivali na Torlaku i u prošloj nedelji smo potvrdili još tri, sva tri uzorka koje smo poslali su pozitivni na tip gripa AH3 i na osnovu zvaničnih podataka koje mi dobijamo od svih domova zdravlja u okrugu, prošloj nedelji je registrovan broj za nešto manje u odnosu na prethodnu nedelju, možda za 10%. Znači, još uvek smo, da kažem, neki u vrhu blagom opadanju onog epidemijskog talasa, tako da se ne treba opuštati. Odnosno, gripa još uvek ima i zvanično i nezvanično, odnosno na osnovu podataka zvanično prijavljenih, ali i nezvanično mnogo se njih ne prijavi lekaru, odnosno ne ode lekaru da bi se registrovao, da bi imamo konačne cifre. Koliko je brojka obolelih prema podacima koje sad imate? Pa, ako gledamo nedeljno, mi to na nedeljnom nivou obrađujemo, znači oboljenja slična gripu i grip u trećoj kalendarskoj nedelji su bila blizu 1000, a u prošloj nedelji blizu 900 oboleli sa okruga, ali to je ono što je registrovano. Opet kažem, treba množiti sa 3 ili 4 puta, s obzirom da se mnogi ne jave lekaru, i to jeste epidemija. Nama je cilj da se broj, nećemo mi uticati, da kažem, grip se jako lako širi, nećemo ga sprečiti, on će se širiti, ali nam je cilj da smanjimo oboljevanje onih vulnerabilnih, osetljivih grupa koje imaju neka osnovna teška oboljenja, da ne bi došlo do teških komplikacija i do smrtnih ishoda. Naravno da je nemoguće prognozirati, ali na osnovu vašeg iskustva dugogodišnjeg, kakva su sada očekivanja? Eto, na osnovu toga šta možemo reći, verovatno, kao što ste i ranije pričali, da do marta, verovatno... Pa jeste, baš tako. Ove naredne dve nedelje će biti opet blagi pad, da bi u zadnjim nedeljama, kada grip se već iscrpi, dok prolazi kroz populaciju, osetljivu populaciju, tako da ćemo negde do početka marta, možda i 8. marta, imati rep onaj epidemijski, da se registruju slučajevi. U toku ćemo biti, javljaćemo vam se, izveštavati, znači redovno. Tako da, sad praktično još uvek treba voditi računa i ne opuštati se. Naravno, grip neće pomoriti svet, ali treba biti obazriv na neki način i, kao što ste više puta isticali, što više provetravati prostorije, utopljavati se, ne izlagati se, pogotovo neosetljive grupe ljudi. Upravo ljudi koji su od srčanih oboljenja, asme, koji imaju maligna oboljenja, svi koji su oko njih treba da vode računa ukoliko ukućani, ukoliko ih neguju, da oni ne dobiju grip, ako ga dobiju da se strogo izoluju, da se ne posećuju, kako ne bi ti bolesnici dobili grip i dobili komplikacije.